E pa lepe devojčice, mi bi volela da se vi nama pridružite ovde. Nadam se da nema treme i nadam se da ćemo Bojana i ja biti ovako Evo, koliko smestite treba se. dobre domaćice. Vi ste Ima nas ovde sitne. mnogo, jel da? Evo, izvoli. Evo, dođite ovde pored nas. Grupa LOLIPOP. Ono što je interesantno jeste da su tri devojčice iz Novog Sada, dve iz Beograda, znači neka mešavina Što srpske znači? varijante. Da li biste se kao prvo predstavile vi nama? Znate škrbić iz Novog Sada. Marija Lančar iz Novog Sada. Minja Srećković iz Beograda. A vas dve? Colić Jovana. Andreja Šukara iz Novog Sada. Da li to znači da su novosađanke sad talentovanije? U svakom slučaju 3-2 za Novi Sad, ali dobro, nije vas paran. Za Beograd, pogrešili smo. Ja navijam za Novi Sad, šta da radim, kad mi srce vuče. U svakom slučaju, vi funkcionišete po principu koji je nama potpuno jasan, to je nešto što je davno usvojeno u svetu, komercijalizacija mladih boys and girls bendova, a ja bih voljela da čujem koji su to bendovi koji su vama bili uzor. Spice Girls, da li se sluša, NSYNC, šta još ima od toga, pomozite mi, ja sam davno prošla te tineđerske dane, Backstreet Boysi, da. Child. A Destiny Child, Pa znači malo da. ozbiljnija verzija, jel tako? Moram ti pitam, zašto si ti drugačije obučen u odnosu na njih četiri? Pa zato što u ovoj pesmi ja pevam, pa onda zbog toga, ali naravno u sledećoj pesmi svi ćemo pevati zajedno. Pevate sve? Da, one su se predstavile, ja to moram da napomenem, znači u Herceg-Novom na festivalu gde su izvele pesmu koja se zove Daj, daj i uradili ste i spot za tu pesmu, odnosno, kako si rekla? Šalala. Jeste, šala, da, a uradili ste spot za pesmu Daj, daj. Ono što je isto bitno da se napomene jeste da je glavni krivac, naravno, znacima navodnika, Đole, naravno, Đole Đogani koji je i napravio ovaj bend, je li tako? Pa jeste, da. On je za sve odgovoran i mi mu se zaista zahvaljujemo. On i Vesna, oni su nam u svemu pomogli i to. Meni je žao što Đole nije pristao da zato što se nije dovoljno spremio, da sedne ovde sa nama i da porazgovaramo, te s vama ne možemo nikako da uozbiljimo temu. Imam utisak da se to malo primorenije mandi, ali nama je drago što ste vi večeras sa nama. I ono Pa što nemoj smo... tako, 13 godina, pa to su već devojke. Pa... Već devojke, pa jeste. Znači, naša večerašnja tema jeste znači, fitness, sport, koliko uopšte pevači ili ljudi sa estrade obraćaju pažnju na svoj izgled i koliko znači, se bave sportom, što je vrlo očigledno kad su ove devojke u pitanju, jer one dosta dobro igraju, rekla bih dosta dugo igraju, je li tako? Da, igramo sve otprilike 4-5 godina. Oni igraju u Novom Sadu, mi ovde. Igramo znači baš dosta i dugo vežbamo za nastupe, se pripremamo i Đole znači stalno tu, uvek je s nama i vežbamo i Ja vidim da je estetika naše muzičke scene uhvatila maha, a zanima me sad, znam da ćete reći Đogani, ali mimo Đogani Fantastiko grupe, ko su ljudi koji su vam negde bili uzori, koga volite da slušate, ko vam se sviđa kako izgleda, ko je po vama naša najlepša obučena pevačica, zanima me. Hoćete nam date odgovore, hoću svih pet da čujem. Ajde, počnemo. Pa ovako, na primer, ne znam. Mimo grupe Đogani Fantastiko, slobodno, neće Đole da grdi. Vesna, sigurno. Ja, Slađa. Dobro, ti? Pa svi super, ono, svako ima svoje. Diplomatski, novosađanski. Ko ti se najviše sviđa? Pa ne znam, za sad Vesna, ona najviše. Nataša Bekvalac, možda. A vas dve? Odgovara. Pa ne znam, da li to samo mora sa naše domaće estrade ili Ne, ovako. domaće estrade, čuli smo sad da to ima Destiny's Da. Child, onako najveću ulogu kada je u pitanju formiranje vašeg benda, odnosno kako bi vi voljeli da jednog dana izgledate i da zvučite, ali zanima nas koje vam se to najviše dopada na našoj estradi? Na našoj estradi, pa ima ih dosta, uglavnom, rekli ste vi, to je Vesna, naravno, Nataša Bekvalac i ona može u to da uđe i tako, može. A ti, šta ti kažeš? Pa, meni se sviđa Tijana Dapčević jako. Nju smo zaboravili, jeste, ona veliki pozdrav. I da moram još Natalie iz jedno. Trike Fix isto. Pa dobro. Ona je, meni se Šta jako vam kažu dopada. drugari na to što se vi pojavljujete na TV-u? Šta vam kažu roditelji? Pa da smo super, da, mislim, Jesi ti zato najpopularnija u odeljenju? Nisam, mislim, jesam za sad. Polako, I trudit ćeš polako. se to da održiš. Ono što je još bitno da najavimo, Đole Đogani je glavni za vaš album koji će biti u izdanju City Records, je li tako?
Da, to će biti album, znači, koji je u planu. Đogani sprema sada pesme. Sve će biti kao ovo šalala, daj, daj, u našem fazonu. Super je što se vaš fazon već izdvojio. Mi navijamo za vas i naravno podrimo sve mlade ljude, međutim ne mogu da se otmem utisku. Volela bih da Đole tu pa da mi kaže, a moram i vas da pitam pre svega tebe. Ti si otpevala ovu pesmu, ova pesma zvuči zrelije u odnosu na tvoje godine. Pretpostavljam da imaš simpatiju, ne znam da li imaš dečka? Pa ne. Pa da, još i rano. I onda kako zvuči kada ti pevaš jednu pesmu koja je ovako tekstualno ozbiljna u odnosu na nekih tvojih 13 godinica? Pa mislim da super zvuči, to se svima sviđa i nama se isto sviđa, ali ipak... Ne, da li ti razumeš tekst? Pa razumem. I kako ti zvuči, kao kad gledaš neki ljubavni film, otprilike? Pa na taj način pokušavaš da ga doživiš? Da, otprilike tako. Okej, okay, to je to. To je za sada, mi vam želimo puno uspeha i sreće, a naravno i sledeći put može Đole da sedne ovde sa vama, pa sa njim da popričamo o nekim stvarima koje su vezane ipak za autorski deo i tako dalje, a vama, kao što rekao, želim puno uspeha i da budete sve bolje i bolje i lepše i lepše, kao što sam sigurna da hoćete. Hvala. I da ostanete svih pet najpopularnije u razredu, to vam ja od srca želim. I šire, znam koliko je to šire, bitno u tim godinama. A mi naravno nastavljamo dalje sa...